I kaže vam, doktore, muči me, tome, muči me baš. Čekajte, čekajte, gospodine. Vi ste prenapeti, morate malo da se opustite, da zaboravite na brige. Evo, pre nedelju dana imao sam baš jednog takvog pacijenta, mnogo se sekirao. Sekirao se što nije imao para da plati svom krojaču. Dao sam mu par korisnih savjeta i sad mu je mnogo bolje. Uopšte se više ne sekira. Ma znam, doktore, ja sam taj njegov krojač.